kad ti pijančiš po Augsburgu i po Minhenu i kad se tučeš na treningu. To su stvari gdje treba da budemo kritikovani. Toga nije bilo. Molim? Pijančio neko da se... Ne, kažem. Fijaska i skandali su to kada radiš neke nenormalne, niko nije radio. Ja sam ponosan na momke zbog toga. Kako komentarišete to što su se pojavile glasine da vraća Milinković, Savić, Mitrović i tada ističe? Ma to pitaj njih, bre čovječe. Prvo kad vidim zvaničnu izjavu, te informacije i dezinformacije, neću komentariš špekulacije. Nemojte, vi sada tražite neke, tražite da pravite probleme da nema problema. Ja razumijem medije. Idealna prilika, čekali ste neuspjeh, čekali ste, izvolite, udarajte, pljujte, vređajte, šta god. Ma čekali ste svi ljudi, nemoj da se lažemo. Negativne stvari donose tu neku vrstu interesovanja. Molim? Loši smo bili. A dobro, loši, po tebi smo loši, po meni nismo loši. I ne možeš da kažeš da momci nisu izgarali, da se nisu borili. A to je najvažnija stvar u sportu, da daješ sve od sebe. A tu vrstu kritika, slobodno kritikujete, nikakav problem. Ja sam tu da primam udarce bez ikakvog problema. I mislim da sam bio korektan da vam dam par izjava. Pitali ste već jedno peto, šesto, sedmo pitanje. A ne da je mi intervju ovdje, došao sam, umoran sam puta, imate malo samo razumijevanja. Ali nemojte da dirate reprezentaciju, reprezentacija je dala svoje maksimum. Borili su se momci kapa dole sa svakom od njih.